Jednu dobru misao, za pošto ću u ime Boga izdati knjigu svoju, zvaće se Jovan Izmi. Tu će se naći samo zbirka mojih citata, to sam ti pričala, što je aktualno na Instagramu i društvenim mrežama. I apropo toga, imam jednu dobru rečenicu, kaže, koju sam napisala: sve što propustiš u nedostatku muda, to se posle ceo život vadiš da je bila sudbina. Ja sam malo još bila jača na Instagramu, ali ovdje ne smem dobro da psujem.